Poštovani predstavnici medija, dobrodošli na konferenciju Srpskog pokreta Dveri. Hteo bih da postavim nekoliko pitanja aktuelnom predsedniku Skupštine Republike Srbije vezano za njegovu posetu Pragu. Prvo pitanje je zašto na sajtu Skupštine Srbije nema ništa i nikakvog izveštaja o njegovom sastanku sa predsednikom Vrhovne Rade Ukrajine? Šta je on pričao sa predsednikom Vrhovne Rade Ukrajine? I ako je pričao suprotno od onoga što je na svom Twitter nalogu objavio predsednik Vrhovne Rade Ukrajine, zašto to Vladimir Orlić nije demantovao? Da li je Vladimir Orlić saglasan sa onim što je rekao Ukrajinac u smislu da Srbija će se pridružiti međunarodnoj koaliciji protiv Rusije i da li je to zvaničan stav Vladimira Orlića i aktuelne vlasti? Ono što je posebno simptomatično, a nije teška reći da kažem licemerno, jeste da taj dan u Savetu Evrope mi imamo uzdržanost Ukrajine po pitanju prijema Kosova u Savetu Evrope i da isti dan predsednik Srbije Aleksandar Vučić izlazi u javnost i saopštava da će se praviti nova koncepcija spoljne politike i da će se drugačije postaviti prema državama koje su bile uzdržane po pitanju ili koje su bile za po pitanju prijema Kosova u Savet Evrope. Znači, Aleksandar Vučić priča jednu priču, isti dan predsednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić sastaje sa predsednikom Vrhovne Rade Ukrajine i saglašava se sa stavom Ukrajine koji je u suprotnosti sa državnim stavom Republike Srbije. Da li je to politika dvostrukih standarda, da li je to za unutrašnju javnost Srbije politika koja štiti Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, koja govori o prijateljstvu sa Rusijom, a prava politika se vodi na međunarodnim forumima koji u suprotnosti sa državnom politikom i u suprotnosti sa većinskim stavom srpskog naroda. Takođe, mi danas imamo sednicu Saveta bezbednosti sa izveštajem UNMIK-a o Kosovo i Metohiji, na kojoj, nažalost, ne prisustuje Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, koje je bilo najavljeno da će možda prisustovati. Imamo ministar spoljnih poslova Srbije i ja sam jako zainteresovan da vidim da li će ministar spoljnih poslova Ivica Dačić danas u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, kada predsedava Rusija, govoriti o poštovanju rezolucije 1244. Mi imamo izjavu Antonija Gutereša od juče, koji govori da se on saglašava sa novim projektom o normalizaciji odnosa Srbije, lažne države Kosovo, to je s francusko-nemačkim predlogom, a taj francuski-nemački predlog nikakve veze nema sa Ujedinjenim nacijama niti Savetom bezbednosti. Takođe imamo juče sastanak Ivice Dačića sa ambasadorkom Sjedinjenih američkih država u Ujedinjenim nacijama, gde se opet govori o normalizaciji odnosa u okviru francusko-nemačkog predloga. Naš ministar spoljnih poslova uopšte ne spominja rezoluciju 1244. Pre neki dan je bio Lavrov, ministar spoljnih poslova u Savetu bezbednosti, predsedavao je Savetom bezbednosti, govorio je o konstantnom i kontinuiranom nepoštovanju povelje rezolucije Ujedinjenih nacija. Ajde to na stranu što naš ministar spoljnih poslova Ivica Dačić ili Aleksandar Vučić nisu imali toliko svesti da odu dan ranije da se sretnu sa ministrom spoljnih poslova Rusije i da ga zamole da bude i da ostane i danas u Savetu bezbednosti da predsedava ovom za nas, za Srbiju, izuzetno važnom sednicom, nego se oni sa američkim predstavnicima saglašavaju o novim okvirima koje uopšte nije prihvaćeno ni u Skupštini, niti je zvaničan stav vlade o tom francusko-nemačkom predlogu, već su to lične želje predsednika Srbije i naravno svih ljudi koji slušaju njegovu politiku. Sada ja postavljam ovde pitanje da li će ministar spoljnih poslova Ivica Dačić danas u Savetu bezbednosti da spomene rezoluciju 1244, da govori o njenom
potpunom poštovanju, da govori o povratku naših snaga bezbednosti na Kosovo i Metohiju, da govori o povratku 200.000 proteranih lica srpske nacionalnosti sa Kosova i Metohije, da opet kaže ono što je predsednik Vučić tražio pre 3 meseca, da se naše snage bezbednosti vrate na Kosovo i Metohiju. To su stvari koje je Srbija danas na sednici Saveta bezbednosti, koja počinje za 5 časova, treba da kažu i da insistiraju na poštovanju te rezolucije 1244, jer to je jedini međunarodni okvir koji treba da se poštuje i u kome Srbija može da vodi proaktivnu politiku. Kakve su posledice svih sporazuma i dogovora koje su napravljene u Briselu, videli smo sada za ovaj vikend na izborima na severu Kosova i Metohije, kada Srbi nisu izašli, kada je cela politika vlade od briselskog sporazuma do danas propala, kada imamo sada šiptarske predsednike opština koji će da vode srpske opštine, to su rezultati politike pod okriljem Brisela, a takođe i uz podršku Vašingtona. Zato mi ovde insistiramo iz Srpskog pokreta Dveri da naša vlast i ova i buduća koja dođe, da sve snage usmere na poštovanje rezolucije 1244, na vraćanje pregovora u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, opet ponavljam da imamo prijatelje u Rusiji i Kini, a da se naša vlast mane francusko-nemačkog ultimatuma, mane lažne priče o zajednici srpskih opština koja treba da bude u skladu i u okviru Ustava lažne države Kosova i Metohije, već da ono što je potpisano 1999. što nam daje mogućnost da napokon na međunarodnom polju pobedimo te separatiste sa Prištine i iskoristimo. Vidjet ćemo kako će danas proći sednica Saveta bezbednosti, ali svega onoga što smo videli prethodnih dana i što smo videli prethodnih godina, možemo zaključiti da će Ivica Dačić danas, naravno u dogovoru sa Aleksandrom Vučićem, voditi jednu politiku nezameranja zapadnim centrima moći i kolektivnom zapadu, a na štetu srpskih nacionalnih interesa. Hvala. Ako ima neko pitanje, ako ne, to je to. Hvala.